lagano, ali dostižno. Priroda je tako ležerna, kao da ništa ne radi. U stvari, ona je tako bezodmorno zaposlena, kao da se večera za smrt sprema. Lenjiv čovjek, čija lenjost pada u oči, prividno liči na prirodu, ali u stvari sasvim različito nje. Užurban čovjek, čija žurba pada u oči, prividno liči na prirodu, ali u stvari različit od nje. Žuri se lagano, rekli su stari, i time su svakako hteli poučiti ljude metodu lagane žurbe. Skrivena je užurbanost prirode, a otkrivena njena tihost. Trava se ne primećuje da raste i neoka deca ljute se na nemoć prirode, no priroda i dan i noć radi da trava uzraste veća. Ne moraju ljudi primetiti svaki dan da ti duhovno rasteš, ne vodi brigu o tome, ali ti treba da osjećaš da sve veći iznutra rasteš. Božja je mera finija i pravija od ljudske mere. Kada ljudi mere štapom, Bog meri svilenim vlaknom.